Zdravo, dragi ribe, 12.12. Neko misli na nas. Ajde vidimo ovako, 6 mjeseci od sada pa nadalje, je li tako? Možemo biti nove osobe do sada. Možete. Da vidimo što će se dešavati, ključno. Može se desiti još milion drugih stvari. Ovo je ono ključno, znači u kom pravcu se ide u ovih 6 mjeseci. Prvi deo je za ljubav, drugi može biti bilo šta, a može se nadovezati. Rešavate se nečega u ljubavi od čega ste zavisni. To može biti i osjećaj krivice, to može biti osoba koja vas bukvalno posjeduje. Znači, da li se rešavate ili se navlačite na nešto, vidjet ćemo, ili na nekoga. Kako ko? Oni koji su sami, kojima se život ne dešava, koji su u healingu, ja nemam prazne karte. Da vidimo. Hermit. Mnogima to i stoji. Visoka sveštenica, da. U svojim mislima. Karta maga. Opa, jake karte. 4 pentakla. Empres. Aha, otpuštanje. 2 štapa. 6 štapova. Kraljici pentakla. Ovako, postoji tiha zona ovde u ovih 6 mjeseci. Postoji razmišljanje, postoji razbijanje glave, sve to stoji. Nečeg nema pa nema, fali pa ne možeš promeniti. I u jednom momentu to prerasteš i u nekom razgovoru ili u nekoj ideji shvatiš da si prevazišla, da si pobedila. Znači, kraljica pentakla, dalje. Da vidimo, će biti nešto novo. Možete se vi udati, ovo je ono što je u vama, jel? Kraljica pentakla, vitez pehara. Karta pravde. Ljubavnici, nego šta, nego će biti nešto novo. Možda vaga neka. Karta sveta. Možda neko koga već poznajete, pošto imamo kartu pravde. Paž pentakla. Pet pehara. Kraljica mačeva. Nešto će vas izluđivati u toj nekoj priči. Uglavnom, ako vam se vraćaju ovi kojih se navodno rešavate, ako se vraćaju, biće ljutnje, biće opet isto. Ako vam dolazi neko novi u život, da, ako su ovi stari, znači mala ponuda, shvatanje, to je već ono da popizdiš i ne može dalje, znači pred kraj. A ako ove prevazilazite ili ove emocije, bilo kakvu prošlost, onda vama stoji vitez pehara. Ali vi ste tu ipak kraljica. Razlika u godinama, možda posla s vagom ili ih poznajete već iz prošlosti, to sam već rekla, stoji spajanje. E sad, kad stvari krenu ozbiljnije, shvatite da nečemu mora da se radi ili ćete podići rib. Paž pentakla i 5 pehara. Znači, to je vibracija, ne možeš tako, na kraju ste vi kraljica mačeva. Znači, ne može tako, to sam već imala. Razumete? Svakako je vibracija takva na kraju. To su vaše energije. Ajde vidimo šta pokrivamo. Kada su kraljica i vitez ili kraljica i paž ili empres i paž, to su kombinacije. Ovde je očigledna razlika. Da li u godinama, da li negde postoji. Sad ovako, ima dosta toga da se pokrije. Ajmo hermita pokriti. Vitez pentakla. Šest pehara, to sam htjela reći, skroz ste u vestima, tražite razloge, to je ono u sebi što ostavljate. To vi znate šta je, da li je osoba, poruka. Ajmo visoku sveštenicu pokriti. Može biti da se skroz u dijagnozama, ako idete kod psihijatra ili tako nešto.
Bože moj, u savjetovalište, nije važno, kako kome. Visoka sveštenica i 3 pehara. Saznanje. Znači, sad znam. Kraljica pentakla, nju pokrivamo. 7 pehara. Pazite šta birate i pazite kojim koracima idete. To uvek govori, na primjer, o vezi koju treba u startu navesti da bude dobra i da se zna kako da postavite granice, da ne bude kasnije postavljan granice jer je na kraju kraljica mačeva. E sad, vitez pehara pa kralj pehara i 3 mača. Ovi novi će se potruditi, porasti i priznati zašto su mali. Šta to vuku? Zašto su se postavili tako u početku, kako su se postavili, razumete? E sad, ajmo kartu pravde pokriti. Devil, karta zvezde, kočija, 4 pentakla. Prošlo se otima da se zadrži tu, da li osoba ili ponavljanje lekcija. Tu se nemojte zadržavati, to će vas prizivati svo vreme. Ili ponavljanje nečega. To je, na primjer, ako ste ranije popuštali. Ili ako ste ranije lagali, nebitno. To što ste radili ranije sad opet traži da se ponovi. I to je moguće. Znači, obratite pažnju. Ajmo kartu ljubavnika. Vitez štapova. 3 štapa. Vama jeste vreme za neke nove akcije. Imamo i kartu sveta. Pokrivamo nju. Kralj pentakla. Kraljica mačeva. 9 mačeva. Nova veza će doneti jako velike nemire i nesanice, a i daljine nisu isključene. Ajmo kraljicu mačeva pokriti. Kao ozbiljni smo, ali ja nešto moram da trpim. Ajmo kraljicu mačeva, 7 mačeva. Ako vi vidite da nije po vašem, vi nećete prezati da napravite bilo šta. Znači, nije čudo ako odete na neku drugu stranu ili ako namjerno napravite neki belaj, ok, to je vaše pravo. Neću reći nemojte. Sad, ne bih ja znala kako bi se priča kasnije odvijala, na vama je. Samo da smiri mačka. Kad poludi, poludi. Ajde vidimo savjet 4 mača. Nije loše da se povučete. Da ne idete u tu akciju koja baš nije po vašem moralu, da se ne biste vi osjećali loše. Možda je najbolja stvar u stvari da se povučete. I pre ćete tad nešto izvući nego da napravite neki belaj. Ako želite ovde da ostanete. Ako ne želite, Bože moj. Znači, ako ne želite, i tu je savjet povucite se, da ne bi napravili neki belaj na vašu štetu, da se vi ne bi osjećali dobro. Sve ostalo je na njima. Ako vam trebaju lično, tu smo. Hajde, idemo na opšte čitanje. Hajde da vidimo vaša opšta energija. Ovo se može nadovezati na ljubav, ali ne mora. Obično budu slične energije. Znači, ako se tamo otresate nečega, obično je ovako u životu. Vidjet ćemo. Hajde da vidimo kakve su energije za ribe, za opšte čitanje. Ovo se može izgađati za bilo šta. Imate dešavanja vezane za jesen, ili od jeseni, ili nešto mora se realizuje do jeseni, ili početak nečega što se na jesen srediti. To vi znate. Možda nešto vučete od jeseni. Hajmo da vidimo šta je to. Ili ćete tek na jesen shvatiti šta je pesnik hteo da kaže. Na primjer. Deset pehara. To je uvek ostvarenje želje. I znala sam 5 mačeva. Nekom se to ne sviđa. Dobro. Nemam prazne karte za one koji su u healingu, kojima se ništa ne dešava. Karta vraga, karta sveta. Čuvajte svoje želje, pazite šta iznosite, šta imate i šta želite. Snaga, Bože, kakva karta. 9 pehara. Nešto vam se ne može oduzeti.
a neko se uporno bori. Kočija. Emperor. Karta meseca. Kralj štapova. Ljudi, vi imate nekoga ko misli da je iznad vas ili ko ima pravo na sve, ili je to situacija sada u ovih 6 mjeseci. Pa tačno će pasti na jesen kad pogledaš. Oko jeseni. Čuvajte se osobe koja je vama autoritet ili se tako predstavlja ili to ima u svojoj glavi. Imaju skrivene namere, a to ću vam malo sve i pojasniti, sve šta kako, samo da otvorimo karte. Paž štapova, znači kralj štapova, paž štapova. Karta smrti, 2 pentakla. Osam štapova. Ajmo još jednom. Vitez pentakla. Ajmo to odmah pokriti. Da znamo šta je. 5 pehara. Neko će tu ostati prazne vreće, a pazite, to ne budete vi. Evo ovako, vi imate zacrtao nešto što mora biti u vašim rukama i gledate u tuđu propast ili što se nekome to ne dopada. A gore im je nego što mislite. I sad, taj neko ili nešto, ovo sve može biti poruk koju ostavljate i koji ćete ostaviti na kraju. Ali stalno će htjeti da se vrati. E tako i osoba, tako i ne. Ili ne mora biti osoba, može biti energija, može biti posao koji vam se vraća, koji vam je preseo, pa morate opet da ga radite. Može biti kuća koja vam je presela, morate opet tu da ostajete. Ali na kraju to ostavljate sve sa vitezom pentakla i 5 pehara. Put će biti spor i dug, ali će doći od toga. Vama sreća visi u glavi, a tu imaju te situacije ljudi koji to koče. Stalno vas nešto zove u svoje naručje sa kartom vraga. A sa kartom sveta i snagom i 9 pehara vreme da dođete sebi i da idete dalje. Šta je uslov? Znači vi ako ne radite na sebi, ako ne želite sebi dobro, ako ne uzimate život u svoje ruke, bit će vam još teže. Znači to se mora jer vama je put otvoren, ali uz mnogo muke. E sad kočija, emperor, karta meseca, kralj štapova, vi se u jednom momentu jako dobro pokrećete. Nešto se mnogo dobro dešava. Nešto rešavate, ali ne vidite osobu koja vam se predstavlja kao autoritet ili neko od koga zavisite. Ili kad skinete masku vidite da to nema kralja štapova, to je običan paž. Vidjet ćete pad nečiji, šta će oni napraviti, šta će uraditi, ne znam. Sa kartom smrti, 2 pentakla, 8 mačeva, stalno će vas komunicirati, stalno će tražiti vutu. Stalno će se vraćati sa nečim još da kaže. Čuvajte se gaslightinga, to je ono kad vas ubeđuju da ste ludi i sve druge oko vas ubeđuju da ste ludi. Da ljudi ne bi čuli istinu o njima. Ovo mora otpasti jer vi morate uzeti ono što je vaše ili krenuti vašim putem ono što vas čeka sigurno. Ali bit će jako težak put. Pogotovo za one koji odustaju da uzmu svoj život u svoje ruke. Po meni će najbolje proći oni koji imaju vatrene ili zemljane energije u poznacima ili nekim planetama. Daj da vidimo šta pokrivamo. Jako su vam veliki karte. I dosta toga ima se pokrije. Ajmo kartu vraga pokriti. Kraljica pentakla. Nešto bi da vam uzme tu vašu sigurnost. Karta zvezde. Karta maga. Možda je ženska osoba u pitanju zemljanog znaka, ali ne mora da znači. Sve u svemu, ovdje ste vi stavili, a ispod vas je karta vraga i 2 pentakla. To je ono što vam se uporno vraća u život. Ajmo kartu sveta pokriti. Karta sveta, karmički točak.
Ovo mi se sviđa. 8 pehara. Nešto visi o koncu, ugovori su gotovi. I to nešto nikako da vas pusti, znači celo čitanje je oko toga. Ajmo kočiju pokreti, to je vaše pokretanje. Šta vas pokreće? Pa znate da dobijate, znate da imate svoj put. Jel' tako? I tamo idete. Ajmo Emperora pokriti. Vitez pehara. 10 mačeva. Šaljete glas nekom ili nečemu ili govorite u lice da je zauvek gotovo i da tu nema šta da se priča i morate dalje. Znači, ako ne budete imali dokaz, dobit ćete ga kraj. Razumete? Moraju se to pojasniti. Ajde pokrijemo kartu meseca, to je ono što se dešava. Vitez pentakla, mnogo reči. Vitez pentakla, 8 mačeva. To je ono što se rekao da dobijate vest o tome ili dokaz o tome da ste u stvari bili žrtva, da ste verovali, razumete, u nešto pogrešno. I tu se onda dešava da ovaj kraj štapova prelazi na paža štapova, znači pada. Ajmo kraja štapova. 4 pehara. Nemaju oni materijal za to za što se predstavljaju. Da vam budu nadređeni ili glavni ili... Paž štapova, hierofant. 2 štapa. Dobit ćete podršku, neku savet, advokata, bilo šta, udruživanje i planiranje. Znači, šta sad s ovim? Nekako mi je sve nedovršeno, ali nema veze. Ovo je ono što će se dešavati. A ova karta, znači, jesen. Jesen je ključno. Ajmo, to je tamo na ovaj neki period. To je 6-7 meseci. Ovo nikad ne kasni. Savet. Vitez mačeva. A on ovde na ovoj karti popao se i nosi pero. Znači, samo što niste dobili dokaz ili glas ili dokument ili presudu ili vest ili razvod, razumete? Ko šta čeka? Karta sveta. Karta snage, krajica štapova. Devet štapova. Vi ne možete dobiti ni dokaz ni pobedu dok ne napravite izolaciju od te osobe ili tog događaja. Ma koliko vam zvučalo nemoguće. Kako se pomerite, zalupite vrata, izblokirate, ne želite kontakt ili da učestvujete u tome ili budete tu, tako dolazi taj kec na 11. Ta vest, taj dokaz. Vi znate šta je vama. Znači, morate vi raditi na svom životu, uzeti stvar u svoje ruke i reći stop nečemu, to vi znate šta je. Oko toga će biti. Onda na jesen može doći to ostvarenje. Ili da ste potpuno tad u slobodi, ako se ovo sve izdešava i ranije. Ovo su dešavanja, može biti jedan moment, razumete, u ovih 6 meseci. Ovo je ono što je bitno. Pa eto, ribe drage, doviđenja.